Ministar odbrane Bratislav Gašić posetio je najpre Boljetin, gde vojska radi već 7 dana na sanaciji štete i do sada je završila oko 80% posla. Izneli smo sve iz kuće, a sad radimo i ovaj drugi deo. To je na hiljade tona materijala koji mora da se iznese i deponuje negde. Tako da vidjet ćemo, ako ovo bude malo u narednom periodu, pojačat ćemo broj vojnika ovde, jer ako je to potrebno. Ali mislim da po izveštajima koje smo dobili danas, da još narednih 4 dana će ovde biti znatno bolje i onda ćemo moći da se prebaciti za TQ, gde je daleko veća količina svega ovoga i štete i kuća koje su ugrožene i tako da. Meštani Boljetina i Tekije zahvalni su na pomoći vojske i kažu da bez njih sami ne bi mogli da saniraju štetu. Vojska radi lepo, zadovoljan sam, eto, rade i ručno rade i mehanizacija stigla. Danas stigla ovde mehanizacija, imali u selu dosta problema tamo i tako. Da nije bilo vojske, ovo ne bi moglo da se sanira. Vidite vi šta je ovde, koliko je bukava ovde, drva, koliko kamenja. Kakvi su ovi momci? Odlični, ja ne znam šta i kako bi zahvalio, znači bez njih ništa ovde ne bi bilo. Ministar odbrane je najavio postavljanje američkog Bailey mosta kod Milutinovca, čim preduzeće za puteve odradi prilaze. On je meštanima Boljetina uručio kamion humanitarne pomoći, a isti takav stići će sutra i meštanima Tekije.